U Pirotu će se graditi i tokom leta. Radovi na izgradnji mosta na drugom ringu teku planiranom dinamikom. U toku su betonski radovi, a paralelno se radi i na izgradnji pristupnih saobraćajnica. Da se završi betoniranje iznad osnovnih greda, a paralelno sa izgradnjom mosta radi se i na izgradnji pristupnih saobraćajnica i naravno podzemnih instalacija. To su instalacije koje prolaze kroz konstrukciju mosta, toplovod koji treba da poveže centralnu gradsku kotlarnicu Senjak sa kotlarnicom u Tigrovom naselju, takođe jedna vodovodna cev prečnika FI500 koja treba da poveže izvorište Krupac u ulici Nišavske Odre sa izvorištem Kavak u ulici Srpskih Padara. Znači, jako bitne podzemne instalacije koje će u mnogome rasteretiti funkcionisanje kako kotlarnice, tako i gradskog vodovoda. Pri kraju su i radovi na izgradnji zatvorenog bazena. Prema Kostićevim rečima, ostalo je da se uradi još 2-3% od ukupnih radova. Fasada je kompletna stigla pre neki dan, treba otprilike mesec dana da se potpuno završi. Umeđu vremenu, unutar objekta ostalo je da se urade neki građevinsko-zanatski radovi i umeđu vremenu radimo ovaj objekat ispred samog bazena. To je sistem solarnih panela i kolektora. I trenutno se nalazimo u fazi završetka građevinskih radova, znači kompletna konstrukcija je postavljena. Očekujem da u toku nedelje preduzeće Magmont, koje treba da radi solarne panele, dođe, postavi ih i da polako taj sistem povežemo sa sistemom koji se nalazi u samom bazenu. Po planu ovog preduzeća za ovu godinu radi se i asfaltiranje ulica. Završeni su radovi u Savskoj i Drinskoj ulici, trenutno se radi u ulici Jug Bogdana i Kolubarskoj, a u narednom periodu biće asfaltirani sokaci u Knjaževačkoj ulici, ulica Đure Jakšića, Šađine Vodenice, dve ulice u selu Gnjilan i druge, dodaje Kostić.